Na prethodnom času smo naučili koji uslovi moraju biti ispunjeni da bi funkcija bila monotono rastuća, odnosno monotono opadajuća, ili koji uslovi moraju biti ispunjeni da bi funkcija u nekoj tački imala lokalnu ekstremnu vrednost, lokalni minimum ili lokalni maksimum. Na današnjem času ćemo se takođe baviti pitanjem monotonosti funkcije, odnosno određivanje ekstremnih vrednosti funkcije, samo u malo drugačijim zadacima. Prvi zadatak koji ćemo raditi danas možete vidjeti na vašim ekranima i potrebno je odrediti dakle vrednost realnog parametra a tako da ova funkcija bude uvek rastuća. Kako je domen naše funkcije, zapravo naša funkcija je polinomna funkcija, a to onda znači da je domen čitav skup realnih brojeva. Da bi funkcija bila uvek rastuća, dakle, da bi funkcija bila rastuća za svaku x iz domena, mora biti ispunjeno, dakle, da je vrednost prvog izvoda veća od nule za svaku x iz domena. Što znači da moramo izračunati vrednost prvog izvoda naše funkcije. Nije teško videti i izračunati da je vrednost prvog izvoda zapravo 3 puta a plus 2 što množi x na kvadrat, minus 6ax i plus 9a. Možemo izvući i trojku ispred zagrade, pa će u zagradi ostati a plus 2 puta x na kvadrat, minus 2ax i plus 3a. Da bi funkcija bila rastuće za svako x iz domena, zaključili smo već da prvi izvod mora biti uvek veći od nule. A prvi izvod će biti veći od nule onda kada je izraz u zagradi uvek veći od nule, dakle za svako x iz skupa realnih brojeva. I zapisat ćemo to. Dakle, 3 puta, nemamo trojku u zagradi više, da? A plus 2 puta x na kvadrat minus 2ax plus 3a mora biti veće od nule za svako x iz skupa realnih brojeva. Zapravo je pitanje kada je kvadratni trinom uvek veći od nule. Ovo je gradivo praktično drugog razreda. Da bi kvadratni trinom bio uvek veći od nule, najpre moraju biti ispunjena dva uslova. Mora vodeći koeficijent biti pozitivan, dakle mora biti a plus 2 veći od nule, zbog čega? Ako je vodeći koeficijent pozitivan, tada je odgovarajuća kvadratna funkcija konveksna parabola. Pa ako nas zanima da ovaj trinom bude uvek veći od nule, to je isto kao kada bi tražili da kvadratna funkcija bude uvek iznad x ose. I to bi bio ovaj slučaj položaja kvadratne funkcije. Međutim, ako bi vodeći koeficijent bio negativan, tada bi odgovarajuća parabola bila nekonveksna. A nekonveksna parabola ne može biti uvek pozitivna, jer ne može se uvek nalaziti iznad x ose. Dakle, zbog toga što se traži da ovaj trinom bude uvek pozitivan, to znači da odgovarajuća parabola mora biti konveksna, pa vodeći koeficijent mora biti strogo pozitivan. I s druge strane, kako ova parabola je uvek iznad x ose, to znači da nema presječnih tačaka sa x osom. A činjenica da nema presječnih tačaka se ogleda u tome da je diskriminanta ovog izraza strogo negativna, jer rešenja kvadratne jednačine u ovom slučaju moraju biti konjugovano kompleksne da bi uslov zadatka bio ispunjen. I sada ćemo prosto rešiti sistem ovih nejednačina. A je veći od minus 2, to je jasno iz ove prve nejednačine. Ovo ćemo uokviriti. I s druge strane, diskriminanta mora biti strogo negativna. Kako je koeficijent uz x paran, to ćemo diskriminantu računati pomoću polovina. Dakle, diskriminanta je polovina ovog koeficijenta na kvadrat, to je samo a na kvadrat, minus
a puta c, dakle vodeći koeficijent puta slobodan član, a to je 3a što množi a plus 2. Dakle, ova diskriminanta mora biti negativna. Kada se oslobodimo zagrade, dobijamo a na kvadrat minus 3a na kvadrat minus 6a, da je manje od 0, i sada ćemo naravno pomnožiti sa minus 1 čitavu nejednačinu, da bi prosto vodeći koeficijent bio pozitivan. Dobijamo tada 2a na kvadrat plus 6a da je veći od 0, znak nejednakosti se menja. Naravno, ovaj korak nije bio neophodan da množimo sa minus 1. Prosto je to naša želja, tako smo hteli. Kako je vodeći koeficijent pozitivan, odgovarajuća kvadratna funkcija je konveksna parabola. A presjeci sa x osom su zapravo rešenja odgovarajuće kvadratne jednačine. Nije teško uočiti da su rešenja, odnosno nule ovog polinoma sa leve strane znaka jednakosti, zapravo minus 3 i 0. Kako se nama traži da ovaj izraz bude veći od nule, to sa grafika ove kvadratne funkcije čitamo da su u pitanju intervali od minus beskonačno do minus 3, unija od 0 do plus beskonačno. Međutim, ako se podsjetimo ovog prvog uslova, znamo da mora biti veće od minus 2. I prosto ovu vrednost ćemo odmah preseći sa rešenjima ove kvadratne jednačine drugog uslova da je diskriminanta negativna. Dakle, minus 2 je vrednost između minus 3 i 0, a vrednosti koje su veće od minus 2 nalaze se naravno sa desne strane. Odatle čitamo da je rešenje zadatka a koje je pozitivan broj. Dakle, za a koje pripada intervalu od 0 do plus beskonačno, naša funkcija će biti uvek rastuća. U slučaju da nam se u ovom zadatku tražilo da funkcija bude uvek opadajuća, nadam se da možete i sami da izvedete koji uslovi su neophodni, dakle, tada bi rešenje bio interval od minus beskonačno do minus 3, jer u tom intervalu diskriminanta je negativna, dakle, nemamo presečnih tačaka sa x osom i vodeći koeficijent je negativan, pa je funkcija nekonveksna. U ovom našem slučaju, kako nam je zadatak postavljen, rešenje je interval od 0 do plus beskonačno. U drugom zadatku odredit ćemo vrednosti parametara a, b i c, tako da naša funkcija, prepisat ćemo je y jednako x na treći plus ax na kvadrat plus bx plus c, ima maksimum za x jednako minus 1, minimum za x jednako 4 i za x jednako minus 2 vrednost y jednako 1. Dakle, kako ćemo rešiti ovaj zadatak? Šta to znači da funkcija ima minimum, odnosno maksimum u nekim tačkama? Pa to znači da mi svakako moramo izračunati najpre prvi izvod, a onda na osnovu prvog izvoda doneti zaključak kada se postiže minimum, odnosno kada se postiže maksimum. Dakle, prvi izvod naše funkcije je 3x na kvadrat plus 2ax plus b. Ono što nismo na početku napomenuli, a nadam se da je jasno, domen ove funkcije je skup realnih brojeva. Dakle, ova funkcija je definisana za sve realne brojeve. Kako je prvi izvod takođe polinom, to tada znači da je i prvi izvod definisan na skupu realnih brojeva, odnosno da je funkcija uvek diferencijabilna. Zašto ovo kažem? Pa ako je funkcija diferencijabilna na čitavom domenu, tada se minimum i maksimum postižu u onim tačkama u kojima je vrednost prvog izvoda jednaka nuli. Dakle, vrednost prvog izvoda mora biti jednaka nuli i ako pročitamo uslov maksimuma, x jednako minus 1 povlači da je y prim jednako 0. Dakle, imamo sledeće. Ukoliko je x jednako minus 1, to tada znači da je
3 puta minus 1 na kvadrat plus 2a puta minus 1 plus b jednako 0. Ovo je uslov za maksimum, obeležit ćemo ga zelenom bojom. S druge strane, ukoliko je x jednako 4, u pitanju je tačka minimuma, i za x jednako 4 vrednost prvog izvoda mora biti jednaka 0. Dakle, 3 puta 4 na kvadrat plus 2a puta 4 plus b mora biti jednako 0. I poslednji uslov ne tiče se prvog izvoda direktno, tiče se same funkcije. Ukoliko je x jednako minus 2, tada je y jednako 1. A to znači da ćemo prosto ove vrednosti zameniti u samu jednačinu funkcije, sam izraz koji definiše funkciju. Te odavde sledi da je 1 jednako minus 2 na treći plus a puta minus 2 na kvadrat plus b puta minus 2 i plus c. I potrebno je rešiti sistem jednačina. Najpre ćemo srediti ove jednačine. Pisat ćemo prvo nepoznatu a. Dakle, minus 2a plus b minus 1 na kvadrat je 1 puta 3, dakle plus 3 jednako 0. Druga jednačina glasi 8a plus b plus 3 puta 16 je 48, ovo je jednako 0. I poslednja jednačina glasi zapravo 4a minus 2b plus c i još minus 8 jednako 1. Minus 8 ćemo odmah prebaciti na drugu stranu, te će ovo sve biti jednako 9. Možemo da markiramo ovde nepoznatu b. Vidimo da se nepoznata c pojavljuje samo u trećoj jednačini. Pa ćemo najpre rešiti sistem prve dve jednačine sa dve nepoznate, i to tako što ćemo markirati b iz prve jednačine, prvu jednačinu pomnožiti sa minus 1 i dodati drugoj jednačini. Tada zapravo dobijamo 10a minus b plus b je 0, minus 3 plus 48, to je plus 45, je jednako 0. Odavde naravno sledi da je a jednako minus 4,5 ili minus 9 polovina, pisat ćemo u obliku razlomka. Dakle, odredili smo vrednost parametra a. Ovu vrednost ćemo zameniti, recimo, baš u ovu jednačinu gde smo markirali nepoznatu b. Dakle, imamo da je minus 2 puta minus 9 polovina plus b plus 3 jednako 0. A odavde direktno sledi da je b jednako, ukoliko se ne varam, minus 12. I sada ćemo ove dve vrednosti parametara a i b zameniti u poslednju jednačinu. Odakle sledi da je 4 puta minus 9 polovina minus 2 puta minus 12 plus c jednako 9. Sredit ćemo najpre ovo. 4 puta minus 9 polovina je minus 18 plus 24 plus c jednako 9. Dakle, ovo je 6, kada pređe na desnu stranu minus 6, što znači da je c jednako 3. Pa su vrednosti parametara koje odgovaraju uslovu zadatka zapravo redom minus 9 polovina, minus 12 i 3. Ovaj treći zadatak je poprilično interesantan. Treba odrediti minimalnu i maksimalnu vrednost neke funkcije na nekom intervalu, odnosno na nekom segmentu. O čemu se zapravo radi i u čemu je ovde trik? Najpre da objasnim samu ideju, a kasnije ćemo lako računski doći do rešenja. Naime, neka je data neka funkcija i neka ovo bude njen grafik, f od x.
Naučili smo da ukoliko je prvi izvod ove funkcije definisan u svakoj tački domena, da je tada uslov za minimum, za egzistenciju minimuma ili maksimuma funkcije, da je vrednost prvog izvoda jednaka nuli. Dakle, minimum i maksimum, pričamo o lokalnom minimumu i maksimumu funkcije, su tačke u kojima je prvi izvod jednak nuli. Ali to ne moraju nužno biti minimum i maksimum funkcije na čitavom domenu. Jer, recimo, y koordinata, y vrednost u ovoj tački je veća od vrednosti funkcije lokalnog maksimuma. Isto tako, i ova ovde vrednost je manja od vrednosti lokalnog minimuma. Pogotovo kada pričamo o minimalnoj i maksimalnoj vrednosti na nekom intervalu. Sad, zamislite da x osu, da funkciju ne posmatramo duž čitave x ose, već da je posmatramo na nekom segmentu, recimo od vrednosti a do vrednosti, recimo, neke b. Dakle, od a do b. Gde će ova funkcija imati minimum, a gde će imati maksimum? Očigledno je maksimum jednak vrednosti lokalnog maksimuma, odnosno tada je ispunjen uslov da je prvi izvod jednak nuli u toj tački. Ali to se ne može reći za minimum, jer minimalna vrednost ove funkcije na intervalu AB je baš vrednost u tački x jednako a. S druge strane, ako malo promenim interval AB, pa recimo B povećam, tada je jasno da maksimalna vrednost više nije vrednost lokalnog maksimuma. Ovde sam uradio nešto što nisam hteo. Dakle, maksimalna vrednost, neću ovde ni da brišem, maksimalna vrednost više nije vrednost lokalnog maksimuma, već vrednost funkcije u tački x jednako b. Dakle, koji je zaključak kako postupati u ovakvim zadacima? U zadacima ovog tipa potrebno je odrediti vrednost funkcije u tačkama u kojima je prvi izvod jednak nuli, ali isto tako je potrebno odrediti vrednosti funkcije u tački A i u tački B. Među ovim tačkama se nalaze one u kojima funkcija dostiže minimalnu, odnosno maksimalnu vrednost. I sada ćemo to uraditi u ovom konkretnom zadatku, u ovom konkretnom primjeru. Dakle, izračunat ćemo najpre vrednost prvog izvoda, ali pre nego što izračunamo prvi izvod, da sredimo ovu funkciju. Dakle, y je jednako 2x na treći minus 3x na kvadrat minus 36x i plus 24. Prvi izvod je 6x na kvadrat minus 6x minus 36. I zanima nas kada je ovaj prvi izvod jednak nuli. Naravno da ćemo čitavu ovu jednačinu podeliti sa 6, prosto da skratimo ove koeficijente, te dobijemo zapravo da je x na kvadrat minus x minus 6 jednako nula. A odavde direktno sledi, rešavajući kvadratnu jednačinu, da su njena rešenja x jednako minus 2 ili x jednako 3. Nadam se da umete da rešite kvadratnu jednačinu, ja je neću rešavati. Što znači da su ove tačke, tačke u kojima je vrednost prvog izvoda jednaka nuli. I ovo su tačke u kojima funkcija ima lokalne ekstremne vrednosti, lokalni minimum ili lokalni maksimum. I sada ćemo
primetiti da obe ove tačke pripadaju našem intervalu od minus 3 do 6. Dakle, potencijalne tačke za minimalnu i maksimalnu vrednost su redom x jednako minus 2, to je lokalni ekstremum, x jednako 3, takođe lokalni ekstremum, zatim x jednako minus 3, to je levi kraj našeg segmenta, leva granica segmenta, i x jednako 6, desna granica segmenta. Izračunat ćemo vrednost funkcije u ovim tačkama. Računat ćemo vrednost funkcije tako što ćemo ubaciti ove vrednosti x u izraz koji nam je dat u zadatku. Lakše ćemo izračunati. Dakle, u ovom prvom slučaju, ukoliko x jednako minus 2, y je minus 2 na kvadrat, to je 4 puta, u zagradi će biti minus 7, i minus 12 puta u zagradi minus 6 i minus 2 minus 8. Dakle, da vidimo, ovo je 96 minus 28, 96 minus 28 je 68. Dakle, vrednost funkcije u tački x jednako minus 2 je 68. U tački x jednako 3, y je 3 na kvadrat, to je 9, puta 6 minus 3, to je 3, i minus 12 puta 9 minus 2, to je 7. Dakle, 27 minus 84, to je minus 57. U tački x jednako minus 3 vrednost funkcije je jednaka 9 puta minus 9 i minus 12 puta minus 11. Dakle, 12 puta 11, to je 132, minus ovih 81, to je 51. I ukoliko je x jednako 6, y je tada 36 puta 12 minus 3, to je 9, minus 12 puta 3 puta 6, 18, minus 2 je 16. I da vidimo ovo, 36 puta 9 je 324, a 12 puta 16 je 192. 324 minus 192, to je 132, ako se ne varam. Ukoliko sam pogrešio u nekom od ovih sabiranja ili oduzimanja, vi me ispravite. Šta se odavde da zaključiti? Maksimalna vrednost je 132, a minimalna vrednost je minus 57. Što znači da će naš odgovor biti f maksimalno je 132 i postiže se kada je x jednako 6, a f minimalno je minus 57 i postiže se kada je x jednako 3. Toliko od mene na današnjem času. Domaći je u nastavku i mi se vidimo vrlo brzo. Pozdrav!